ako želiš da kupiš jeftine Minecraft Premium naloge i ako želiš da kupiš jeftin GTA 5 ili još GTA 5 online pare, posjetite sajt u opisu videa Minecraft Premium nalozi. Pozdrav svima ljudi, ovdje je Ša Gaming HD i kao što vidite mi smo online, ovo je prva epizoda. I da što se tiče Minecraft Premium nalozi prodaje. Od njih slobodno kupujte, ja sam od njih kupio GTA 5 pare, kao što vidite imam 91.664.912. Veoma su jeftini i veoma su brzi i da, danas u epizodi ćemo da kupili smo novog Love Ridera u ovom najnovijem updateu koji je izašao danas za PC i i što se tiče klipova, da će biti non stop klipovi o GTA 5 i vidimo se dok ja stignem tamo. I evo nas kod Benija i sada ćemo ga buđimo, znači veoma je jeftin, slobodno ga kupujte, ali buđenje je malo skuplje. I evo, znači Karim Sultan. Prvo ga repairamo. I prvo upgrade, znači upgrade vam je 795.000. Ali dobro, to za mene nije problem. Idemo armor, stavit ćemo bolje, znači 20%, ali vidio sam, znači mnogo dobre bumpere ima i sad ću vam pokazati koje. Evo vidite, vi koliko bumpera ima, samo što nisam mnogo njih otključio, zato što sam veoma mali nivo, ali dobro, tek sam počeo. Da vidimo koji mogu da kupim, pa ne, me najlepši, aj tako ćemo njega kupimo. Sa strane, od pozadi, pa imam samo ovaj, ali njega ćemo najbolji imati. Sad imamo chases, pa ove ćemo. I imamo headlight rim, a dobro to mi nevažno, ali može ove crvene, primary color, light colors i roof scopes. Dobro može ovaj, zbog boja više volim kad je boja nego karbon. Vrata, wow, čak i to može se menjati, ovo je više na rally, ali ovako ćemo. Onda roll cage, ajde može i roll cage. Onda imamo engine block, znači možemo da menjamo kao kod svakog Love Ridera. Meni se iskreno najviše sviđa ovaj, tako da ćemo njega. Onda cam cover, dobro, on može on karbon. Onda, okej. Ovaj mi je najlepši, tako da ćemo njega. Engine tunes, a dobro, to je nevažno, ali dobro. Exhaust, pa ovaj prvi mi je lepši, neću. Fenders, dobro, to secondary color može. Grill, a ne znam, malo ružno. Aj može ovaj. Hood, a bolje mi je ovo. Onda truba, pa vi nećete da čuti, ali ovo ćemo pokazati to u sljedećoj epizodi. Interijer, to mi je najzanimljivije, sad ću vam pokazati. Znači menja se interijer. Prvo trim, znači dizajn. Sam ima sam trip, dobro, oko je malo drugačije. Kod Love Ridera možete menjati bukvalno sve. Dobro, nije ovo loše i stavit ćemo trim color, pa neka crvena, to rime red. Onda ornaments, dobro, to manje više uzet ćemo, pa aj može ovo, pošto je kao neki rally outer, ako mi ovo ide u 100. Dash, pa dobro, to manje više, to vam je, dobro, može ovo. Dials, pa dobro, to mi ništa posebno nije, ali ovdje nek bude. Onda vrata, ne, aha, wow, ovo je dobro. Ovo mi je najlepše, uzet ćemo to. Sedišta čak mogu se menjaju i da vidimo šta se ima, ovo ćemo otići, ovo izgleda kao pravi rally auto, steering wheel, znači volan. Pa ne znam, ajde, može, ovaj mi je lep.
Light color, aha. Dobro, to ćemo ići neka crvena, ali tako nešto. Može i žuta. Race yellow je dobra. Lights, neon kits, neon layout, pa nećemo njemu neonke, nekako mi nije on za neonke, xenon svetlo, znači onda idemo na livery, dobro, to manje više, wow, ovo nije loše, ovo je, wow, ne to. Ovo je super, ovo će. Dobro, to je već namešteno, plates, prides, znači stavit ćemo moj nadimak ovdje. Znači boja, pa primary color, ajdemo u crew, da ovo nije loš, ovo ćemo. I secondary color može biti plan, nije loše, sviđa mi se. Trim color, pa dobro, to manje više. Da vidimo, samo sekundu. A dobro, ajde, a to neću da meni. Crew emblem da stavim, neću. Roof, znači, da li da ima i ovaj pozadi deo, da može, sviđa mi se baš i dobro. Wow, ima dosta dobrih dijelova, ali to je još samo otključio. I da ga prodam mogu za 675.000, a kupio sam ga samo za 19, znači mnogo je nabuđen. Još ima i dobro može i to šta fali. Spoiler, to. Ovaj mi je lepši. Suspension, dobro, stavit ćemo da bude malo niži auto. Transmisije naravno bolje. Turbo, pa dobro, ne mogu još ni da ga stavim. Oči neki kao Benijeve originale, nikakvi su, pa dobro, čak i nisu loši. Evo može ovaj mi se sviđa. Da može boja na njega, može. I boja neka bude žuta, a ne, samo se ovo menja. Dobro, ne, nek bude bright orange. Tires, ovo mi je lepo, slažem se uz ovaj secondary color i enchantments, da ne može da mi se provuče gume, to ću naravno stavim kao i na svakom automobilu. I da izlazi koji dim, pa stavit ćemo da izlazi neki, pa nemam pojma, nisam baš nešto otključio to, ali stavit ćemo neki zeleni dim. Šta je još ostalo? Windows, znači prozori, tamni, naravno malo. I to bi bilo to, znači nema više ništa, sad ćemo malo da izađe, vidite kako on izgleda. Veoma je lep, dobar, meni se baš sviđa. Znači to sam ti, ovo je novi update koji izašao danas. Sam sekund. Da, ovo me Lesta pita. Znači dobar je auto. Sad ću vam pokazati, znači, a dobro, ne može se vidjeti baš dio zeleni zbog kiše, ali pokazat ću kako, znači, sada izgleda auto kad otvorim sva vrata. Znači, sva vrata sam otvorio. I on izgleda ovako, vidite motori, sve može se ide na vrata što sam stavio. Dobro, ovo je baš super izgleda. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, znači molim vas lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!